Svakako da požar ima veoma veliki uticaj pre svega na životnu sredinu, što se tiče vatre, dima, a onda samim tim i na ljude, a i životinje naravno. Bilo je situacija gore gde su naši ljudi, to je lovci, učestvovali u gašenju požara. Mogu da kažem da nisu imali velikog uticaja u tom smislu u samom gašenju, jer nisu imali adekvatnu opremu i zbog toga nije ni dozvoljeno da se više približe plamenu, da samim tim i učestvuju direktno u gašenju požara, ali su pomagali znači u nošenju bidona, u krajnjoj liniji punjenu tih bidona vodom i sve ono što su bile prateće aktivnosti koje su faktički omogućavale pre svega ljudima, vatrogascima da gase požar. Mogu da kažem da uticaj na životinjski svet je zaista veliki, pre svega zbog samog požara, dima i svega onog ostalog što on u tom smislu donosi, ali obilaskom terena, mi smo stalno bili prisutni u obilaskom celog terena i iz pravca Dimitrovgrada i Pirota, celu planinu vidi smo obilazili, vodili u tom smislu nekakve, što se kaže, pre svega uviđaje u to šta se dešava na terenu i tako dalje, i bili smo prisutni svakoga dana i mogu da kažem da s moje strane i strane moje stručne službe i saradnika imam utisak da tu divljač nije stradala, pre svega nismo našli, niti su ljudi našli na terenu da ima stradale divljači. Sigurno da ima posledica, sigurno da neke nisu uspele, pogotovo verovatno neke vrste divljači koje se kriju po rupama i tako dalje, da je možda došlo do uginuća, pre svega znači gušenje i tako dalje, ali ja sam lično video koliko četiri srneće divljače koje su bežale od požara, i to veoma daleko na putu, gde smo ih mi videli, sigurno ono što imamo informacije sa terena, što od lovaca, što od vatrogasaca, što od radnika, znači šumskog gazdinstva, i tu je bilo iz Pirota, iz Jagodine, ne znam, Aleksinca, ja više ne osetim koliko je tu bilo puno ljudi koji su dali doprinos, i ovom prilikom se ja zaista zahvaljujem na svemu što su učinili i što su doprinili da se taj požar ugasi. Da rezimiram, u tom smislu, znači, nije bilo nekih stradanja, nije bilo učavanja stradanja, a da je bilo, verovatno jeste, ali mislim da smo na neki način u ovoj lošoj situaciji prošli, što bi rekli, ono malo bolje, eto tako. Životinje ne beže puno, one nemaju taj osjećaj koliko je to opasno i koliko ta opasnost treba da, koliko treba daleko da pobegnu. Onog momenta kada one pobegnu možda 50, 100 ili 200 metara od požara gde su već bezbedne, nema dima, nema vatre, nema te toplote, vreline i tako dalje, one su tu već u redu. Ako ponovo se to približili, se nešto dešava, one beže dalje, ali opet ne puno daleko. Tako da mi mislimo da u tom smislu deo ovog područja Vidlića koji je goreo i tako dalje neće ostati u tom smislu bez divljači. Divljač će se kasnije vratiti u krajnjoj liniji, trava će se obnoviti. Ova sredina je sada veoma zagađena, pre svega dimom, gareži i sve ono što je izgorelo tamo je crno, neupotrebljivo, pre svega za ishranu divljači i tako dalje. Tako da u tom smislu kad se stvore neki normalni uslovi da se sva ta vegetacija pre svega u tom smislu obnovi, ozeleni i tako, divljač polako će se vraćati, ja verujem u to, i bit će opet sve na neki način kao što je bilo.